Momir Đekić je rođen 1984. u Beogradu. Apsolvent je na ETF-u. 2 godine je radio kao profesor matematike i informatike u privatnoj gimnaziji, a poslednje 3 radi kao novinar u svetu kompjutera. Svira gitaru 11 godina, trenira florbol i mašta da se jednog dana bavi pisanjem u svojoj solarnoj kući na planini. Nauka je kao most. Iz običnog dana su neobično sutra. Što više mostova izgrađujemo, to je naša stvarnost svrsishodnija i uobličenija, a onda ponovo u veliki plavi krug. Momir će nam govoriti o upotrebi solarne energije u domovima. Sada. Pre neki dan sretnem prijatelja iz osnovne škole i vidim na licu mu neka nervoza, čak bes. Njegova starija sestra Ivana, koje se svi u kraju jako dobro sećamo, je ponovo zaboravila da uključi bojler i on nije stigao da se istušira. Ovaj problem koji se jako često dešava u velikim gradovima nije jedinstven za mog prijatelja, a upotreba solarne energije ga rešava na najbolji mogući način. Evo kako. Solarnu energiju poznajemo već 30 godina. Međutim, do sada smo je koristili pre svega za pretvaranje solarne energije u električnu koju smo onda koristili na konvencionalan način. Međutim, danas nećemo pričati o tome, već o upotrebi solarne energije koja se transferuje u toplotnu energiju, a onda iskoristimo za grejanje sanitarne vode u stanovima ili za grejanje stanova. Ovo rešenje je veoma opravdano, jer 15% budžeta svake porodice odlazi zapravo na grejanje tople vode. Tako da bi uštede uvođenjem ovog sistema bile izuzetne. Ovo rešenje je veoma efikasno. Naime, 80% sunčeve energije koja padne na solarni kolektor, koji je onda transferuje u toplotnu energiju, se može iskoristiti. A na ovaj način vi rešavate potrebe zapravo 100% leti i između 35% i 60% zimi, u zavisnosti od kakav je dan, da li je sunčan ili nije sunčan dan. Ovaj sistem je ekonomičan. Njegova upotreba zapravo ne košta više od savremenog mobilnog telefona, možda nešto malo više, za stan od 60 kvadrata. Takođe, ovaj sistem je veoma zelen. On čuva vašu okolinu, zato što ne izračuje velike količine CO2 u atmosferu i zapravo smanjuje trag koji ostavljamo kao domaćinstvo. Ono što je takođe jako lepo je da ovaj sistem smanjuje svoju cenu izrade ukoliko se ugrađuje u velikim rezidencijalnim objektima. U primjeru moga prijatelja, ne samo da ćemo rešiti njegov problem, nego smo odlučili da to premestimo na čitavu njegovu zgradu i na sve njegove komšije. One mlađe smo vrlo lako ubedili, međutim problem je nastao sa ovim starijima, jer oni se, ne daju tako lako ubediti. Da bismo prešli onih 50% glasova u zgradi potrebnih, sve je zavisilo od par komšija koji su bili tu negde 50. godina. Onda smo mi izašli, pozvali smo ih na interfon, sve na balkon. Ja sam dohvatio gitaru i moj drug i ja smo im tada zasvirali. You gotta let the sunshine, let the sunshine in, the sunshine in. I ubedili smo komšije. Momir je ubedio komšije, a da li je bio dovoljno ubedljiv za žiri? Ima osmeha tamo. Da čujemo pitanja, izvolite. Svakako nas je razveselio sa ovom pesmom, hvala na tome. Htela bih da te pitam, rekao si da je ovaj sistem ekonomičan. Koliko za jedno domaćinstvo, spominjao si zgradu, ali za jednu kuću prosečnu u Srbiji, na primer, ugradnje solarnih panela i vreme posle koga se isplati jedna takva investicija, koja je u tvojoj proceni? U zavisnosti od veličine projekta koji se izrađuje, isplativost se kreće od 6 meseci do godinu dana. Reci mi, molim te, je li to prva stvar koju bi ti uradio da povećaš energetsku efikasnost jednog domaćinstva ovde u našoj zemlji ili ima možda nekih većih problema? Pa, najveći problem je što smo mi nekako navikli da koristimo električnu energiju pomalo bahato. Bilo bi dobro kada bismo svi u domaćinstvima se pre svega usredsredili na čuvanje one električne energije koje inače trošimo i da budemo jedni prema drugima bolji, kao što je sad bio jedan čas za planetu i da se na taj način nekako kolektivno uključimo u čitavu priču. Tako smo moj drugi i ja rešili problem, ne samo njegov, nego i čitave njegove zgrade i naterali zgradu na razmišljanje, a onda druga zgrada kopira, naselje i na kraju ceo svet. Hvala.